jedan duži period nismo se čuli, ali vi ste dobijali uredno obaveštenje sa bloga www.biljanatrifunović.ifa, ali sam uredno i postavljala obaveštenje na Facebook stranici naše firme. Vidite sami da izmena nikada dosta, svaki dan dobijamo po neku novu izmenu i posla naravno sve više. Deluje ohrabrujuće i veselo kad kažemo da je ukinuta obaveza dostavljanja PPPP obrasca za 2016. godinu. To je jedan ozbiljan posao koji su knjigovodstvene agencije i same knjigovođe u firmama trebale da dostave do 31. januara tekuće godine za prethodnu godinu. Međutim, to je samo međutim, PPPP se više ne dostavlja, ali nastala je nova obaveza da za svaku isplatu fizičkom licu, bez obzira da li se radi o ličnoj zaradi, znači o platama, ili se radi o isplati dividende, ili je isplaćen zakup za poslovni prostor, ili nadoknada za autorski honorar, postoji obaveza da se dostavi obrazac PPP crtica PO. Što znači da svako fizičko lice koje je iz vaše firme primilo neku nadoknadu treba da ima tu potvrdu koliko je novaca isplaćeno. Zašto je potreban ovaj obrazac? Ovaj obrazac je potreban fizičkim licima da kada budu podnosili, oni koji imaju sreće i koji su ostvarili ukupan prihod koji zahteva da se podnese poreska prijava na ukupan prihod građana, da im to bude dokaz da su od vaše firme primili određenu sumu novca. Naravno, to je samo jedan od prihoda, jer jedno fizičko lice može da ima po više osnova prihoda, po osnovu zarada, po osnovu zakupa, po osnovu autorskih honorara, na sreću još uvek prihod od dividende ne ulazi u ukupan prihod građana. Kada se radi o poreskim prijavama za ukupan prihod građana, to ću posebno da vam pričam. Za sada toliko, pozdravljam vas i svako dobro.